Pozdrav svima! Kao što sam obećao, danas ćemo da fugujemo zid koji smo lepili u prethodnom videu. Ako niste pogledali prethodni video, imate link gore. Htio bih svima se zahvalim na ogromnoj podršci, lepim komentarima. Znači, stvarno mi dajete volju ekstra, trudit ću se da što više budem imao vremena da snimam. Neću ja fugovati danas, iz kog razloga? Zato što ja sam navikao fugujem istrijom i fanglom, a to je onako malo teže i nezgodno. Pa sam doveo mog drugara Marka. Pozdrav svima. On će vam objasniti kako se fuguje sa vrećom za fugovanje. I Marko je inače moj dobar drugar, radimo od samog početka, jako je dobar majstor. Šta vam kažem? Idemo. Na posao. Znači, cement, Mare, standardno se koristi. Cement, po mojoj preporuci, najbolje beočinski, oznake 425. Evo ovdje ćemo sipati 4 fangle vode za početak i po 7 fangli peska i 7 fangli cementa. Pa ćemo dodavati šta je potrebno da bi dobili željenu masu. To ide za 1:1. Tako je. Pored cementa koristi se pesak sitni tunavac ili tinula u razmjeri 1:1. Znači, strogo voditi računa da bude 1:1. Da, ne može da izlazi kroz vreću. Tako je, jer tada se dobija takva masa da može da normalno i bez problema izlazi iz vreće. I mislim, bolje kad je mala količina da bude to u kanti i mikser nego sad mešalicu. Pa da, ja inače pravim za veće površine, koristim mešalicu za malter, ali pošto je mala površina ovog zida, koristit ćemo mikser i u kanti ćemo praviti materijal. Još da napomenem, veoma je važno dobro razmešati, da ne bi tu bilo nekog grumuljica, da ne bi kasnije glavile u vreći i pravile nam probleme. Masa ne bi trebala da bude ni pretjerano gusta, a ni retka. Znači, najbolje naći neki srednji. Ovo je ta vreća za fugovanje kamena, Vomaxov proizvod, možete naći u Hobby House radnjama po nekih 300 do 350 dinara po komadu. Koliko možeš da isfuguješ? Pa, sve zavisi od nekih 50 do 100 kvadrata. Dosta. Samo ovdje ćemo je malo skratiti, tačnije proširiti izlaz. To gledate kako vama odgovara. Da, koliko su fugne široke. Tako je. Ona može se koristiti za drugo fugovanje, bilo čega, na primjer ciglica i tako nešto. Vreću prinijeti fugni i polako pritiskati da izlazi dovoljno materijala da može da popuni fugnu. I tako ići duž cijele fugne. A da, kad se završi fugovanje, treba par sati da... Pa da, sve zavisi od temperature na polju, ali sigurno 2 sata treba malo sačekati da se fugna osuši. Ne skroz, nego malo da povuče.
da bi Prije mogla... nego što povuče, to ćemo sa armaturom očistiti. Da, tako je, ja sam improvizao alat u parče armaturne šipke, savio sam i, kao što možete vidjeti na snimku, samo višak onaj materijala skidam i tek kasnije Kad bude polusuvo, znači. Pa kad bude polusuvo, tada se skida sa armaturom, a kad već bude skoro suvo, tad idemo čeličnom četkom i četkamo višak onog sa kamena. Znači da ostane samo fugna unutra, tako je. Da na kamenu nema Tako je, tako je, da se očisti sve sa kamena, da to izgleda baš lepo. Uradili smo zid, sinoć smo ostali dosta kasno pa nisam po mraku htio da završim video. Marko je otišao. Evo, to je taj zid gotov. Jednostavno, prosto zapratite nas za još ovakvih videa i sljedeće šta sam planirao da snimam, ajde recimo lepljenje štanglica, to ćemo snimati sljedeće pa se vidimo. Prijatno.